Koje su tu rešenja? Naravno, vi niste doneli čarobni štap iz Beograda. Tu je trebalo snimiti situaciju, pomenuli ste prave saradnike i tako dalje. Šta je to ubrizgali tih 80 miliona? Ipak su vam bile potreban keš da bi mogli da obezbedite repromaterijali i sve ono što je potrebno. Da. Šta je tu bilo presudno da skoči Tigar? Pa eto, kažem u tom... Pomenuli ste, ali da to malo pojasnimo. Znači, dugovalo se i za sirovine, 80 miliona je dobijeno, dugovalo se za sirovine, uzete su akontacije od naših, avansi u stvari od naših kupaca na teritoriji Srbije, mnogo je bila onako... Stranci to ne daju? Sada daju. Stići ćemo do toga, da. Ali u tom trenutku, znači, tih 80 miliona nije značio bukvalno ništa, da mi nismo ostvarili pomake u prodaji, a kasnije, tek u sledećoj godini i u samoj proizvodnji. Upoznali smo i zakazali sastanke sa nekim bitnim kupcima i sa njima, pričamo o stranim kupcima, krenuli smo u neke razvojne faze, ubedili smo ih da smo stabilni pre svega, niko neće sa vama da posluje ako ste tu bili na rubu stečaja, već se uveliko pričalo po Evropi da Tigar ne funkcioniše, da će otići u stečaj, niko... Sećam se prvog sajma u Dizeldorfu. Što je otežavalo bilo kakve ugovore. Tako je, više. Ko će s gubitašem da tako radi? Koja će vojska, kao što sad radimo za strane armije, pristati da potpiše ugovore na 2-4 godine, a priča se da niste sposobni da ispunite to i da ćete vrlo brzo biti u problemu, kao što smo i bili. Imali smo na sajmu Dizeldorfu te prve godine sastanke sa tim bitnim kupcima. To je još jedan važan moment, jel tako? To je veoma važan moment po meni, ako ne i najvažnije, jer je 75% naših proizvoda završi na stranim tržištima. To je upravo, smo tu postavili neki ključ stabilizacije. Ta je ta odskočna daska bila. Odskočna daska. Znači, tu sem tih nekih ugovaranja poslova, mi smo isplanirali dinamiku stabilizacije godišnje proizvodnje. Znači, nismo... Hteli da prihvatimo odjednom sve te velike narudžbine koje su u budućnosti stizale, nego smo naterali naše kupce da misle i o našim kapacitetima godišnjim, tako da su te narudžbine raspoređivali na celu godinu. Ja. Da svaki mesec imamo neki stabilni priliv, a ne da se dešava kao ranije da pojedine mesece nemamo ništa da radimo, a neke posle septembra kad su ti neki pikovi u proizvodnji i u potrošnji, da ne možemo da stignemo da ispunimo ordere. Da, znate šta je tu još? Slušao vas i o tome razmišljam. Tigar, Pinot ima dobre radnike. Ali što radnici koji su principijalni, koji su, da tako kažem, pod navodnicama teški, čvrsti, koji razumeju fabriku i o fabrici govore mi, oni su, da tako kažem, pripadaju fabrici, ali... Takve radnike možete jednom da prevarite, možete drugi put da prevarite, treći put nećete. Kako ste ih vi polako uzimali? Oni su došli da rade, da zarade. U početku je sve to bila velika muka. Tako je, pa... To je još jedna daska oskočna, da tako kažem. Pa mislim da se u principu nisam bavio nekim pričama. Čuo sam tu različite priče kad sam došao, te došao da zatvori fabriku, da pokrade, da ne znam šta... Oni su se vremenom kroz zajednički rad uverili u moje namere i uverili su se kako fabrika raste i ide, sad da ne preskačemo sve i kako napreduje. Došli smo do momenta kad već razmišljamo ne s obzirom na kapacitet i obnovi i mašinskog parka i dolazimo do te neke faze razvoja, eto trebalo je 2-3 godine da razmišljamo i o tome. E, ovo, Dizeldorf i sve to, to je bilo, pretpostavljam, prva ili druga godina vašeg, od kako ste bili došli. To je bio sam početak. Sam početak. Ne mogu se setim da je decembar te godine. Da, kad ste normalizovali malo i proizvodnju, ali i zarade? Već te prve godine uspeli smo da se stabilizujemo, pored nekih poslova koje smo dobili sa vojskom i avansa iz tog vremena. Uspeli smo da stignemo da isplatimo zaostale zarade, sad pričamo aktuelne tada, koliko se zaostaje od 3-4
zarade i da polako ulazimo u povećanje kapaciteta. I time ste dobijali poverenje kod radnika, da. Tada smo dobijali poverenje, ja sam otvoreno pričao da ne mogu da garantujem za datume isplata, ali u tom mesecu je bila isplata. Nekad u tom decembru čini mi se da smo imali dve isplate zarade, što je, stigli smo zajedno sa sindikatom u dogovoru sa njima da koordiniramo i sa samim radnicima na terenu i da... Strpljenje i razumevanje je bilo neophodno. Bilo je tu, znači, eto, kažem, sam početak, ljudi su bili nervozni i očekivali su da država može da podmiri sve te neke zaostale zarade, primanja, da odjednom neko sipa pare. Nismo dobili to sipanje para, nego dobili smo priliku da sami radimo i da proizvodimo. I to je mnogo bolja situacija nego da je neko, kao u ostalim fabrikama ovde, sipo 2-3 miliona evra i da je okrenuo leđa da smo mi posle potrošenih para prestali da radimo.